Kako se bliži novogodišnja noć, pitali smo naše sugrađane nekoliko zanimljivih pitanja vezano za doček 2018. godine, a pogledajte urnebesne odgovore koje su nam oni davali. Jel pamtite neki doček da vam nije ostao u lepom sećanju? Pa ne, ali mislim da ću ova 2018. baš doneti dosta. Recimo nešto provedeno na polju gde su nas petarde ubijale. Uf, to je bilo kobno. Ispred kluba nisam stigao da uđem. Kasnije. Sada. Pamti. Koji? Od pre dve godine. Šta se desilo? Ne smijem da ti pričam. Pa generalno ja smatram da s godinama kako smo stariji gubimo osjećaj da su praznici. Najlepši su bili oni dočeci kad smo bili mali. Pamtim, ja se trudim da uvijek mi bude lepo, ali bila je 93. kad stvarno nije bila lepa, ne samo meni nikom. Pa da, bili smo se baš onako žešće najale i nije nam bilo dobro i samo smo zaspali. Sad, teško. Mislim, možda one koji sam prespavao u kretu, ali tog se ne sjećam. Doček, ja mislim, 2007. na trgu. Pa evo, neko ko ne voliš ili? Da.